I sad šta imamo? Ništa, nemam. Dobrodošli, ja sam Deni. Evo, i kao novija ideju koju imam, zove se Doručak sa Deni. Ja sam Deni i ovo je moj doručak. Danas jedemo kulje. Ako ne znaš kako da praviš kulja, pogledaj ovaj klip tu. Dobro, onda, idemo dalje. Svaki dan ja se probudim i pravim doručak. Danas sam pravio kulje za previše sol. Gadanje. Tu ispod možeš da napišeš nešto. Kad napišeš nešto, doručak u drugi, nije drugi, u ovaj ne prvo klip, doručak za Deni, ja ću da ispričam na sve tvoje komentarjašinje. Razumeš? Komentarjašinje, razumeš. Ma moraš da razumeš. Moraš da razumeš. I tako, ja pričam malo, ti kucaš malo, ja pričam malo, ti kucaš malo. Tako ide taj seriju. Doručak sa Deni. I možeš da kažeš, sad bi volio da vidiš da ja jedem za doručak. Ne možeš svaki dan jesti kulja. Dobro onda, to je to. Sad znate šta treba da radite. Trebate da kucate nešto tu malo i vidimo šta se dešava. Budite pametni, budite dobri. Slušaj mame i uvek perite ruke. Ćao, budi dobri.